A sada, na pitanje kuda idu ljudi kao ja, mogu da vam odgovorim, pa idu recimo u Barcelonu. Nedavno sam sa svojom devojkom Ivanom, inače koju mnogi znaju pod umetničkim imenom Ika, bio u Barceloni. Inače, moja devojka me je zamolila, upravo, izričito me je zamolila, kako to zvuči, izričito me je zamolila, da ne pominjem večeras ovdje. Pa ja to neću ni činiti. Elem, bilo je to naše prvo zajedničko putovanje u inostranstvo, u Barcelonu, i mogu vam reći, nakon toga utisak mi je da je moja Ika idealan saputnik, zaista. Pre svega avanturističkog duha, ne plaši se da uđe ni u najviše tržne centre, neumorna je u istraživanju svih H&M prodavnica u Barceloni, nesebična je, to treba istaći u trošenju naših zajedničkih para, i pre svega radoznala, imali možda još neki H&M u predgrađu Barcelone, a nismo ga podsjetili greota. Šteta. Prava šteta. Tako da, sem, hvala, pomenutog H&M-a koji smo posjetili više puta, obišli smo, da ne grešim dušu, i druge znamenitosti Barcelone, kao velelepni Mango, svetski poznatu Zaru, nadaleko čuveni Louis Vuitton. Tako da, suma summarum, hoćete sa devojkom ili ženom u Barcelonu, bolje se prošetajte ušćem, jeftinije će vas ispati, a i nema neke razlike. Ali dobro, da ne grešim dušu, devojke i žene uživaju u šopingu, to svi znamo. Evo, stvarno mi je laknulo kada smo tamo, pored Sagrada Familije, u šetnji, ona sa fotoaparatom, ja sa kesama u rukama, sreli jedan tako lep mladi par, koji mi, ona fura negde ka novoj prodavnici, on vuklja kese. Pogledamo malo bolje kada ono ko sam Čeda Jovanović sa suprugom. Zaista. Čeda i žena. I onda pomislim, ko sam ja, šta se ja tu žalim kad jedan osvedočeni borac za ljudska prava, za građanske slobode, dozvoljava sebi da poput Šerpasa vuklja dragocenosti svoje supruge. Šta sad, koji moj, ja se tu žalim kad Čeda. U svakom slučaju, ne znamo se lično, Čeda i ja, tek onako u prolazu se malo dokači s onim kesama, šušnu ono, i uputi smo jedan drugom jedan diskretni, blagi, ali topli smešak muške solidarnosti. Verujte, ljudi, taj smešak nije govorio ništa drugo, nego izdrži, brate, Srbine. Zaista. Da li smo nas dvojica na istoj političkoj liniji ili nismo, potpuno je nebitno. U trenucima u kojima su muškarci degradirani na nivo zaprežne stoke, u nama se javlja solidarnost i razumevanje. Ne sumnjam zaista da i Čeda po povratku u Beograd svojim prijateljima pominje lep susret, zamišljam ga, eto, kako priča. Okej, da li sam bio primoran da uđem u H&M, Mango i Zaru? Pa jesam. I da li se sada ovdje postavlja pitanje da li smo trošili naše pare ili pare od kampanje? Pa naravno da se ne postavlja. Ono što je bitno, da svako od nas može dobro da povuče onda kada je potrebno. Evo, vidio sam onog Kesića tamo u Barceloni. Čovjek ima 8 velikih kesa. 4 u jednoj i 4 u drugoj ruci. I da li se sada ovdje postavlja pitanje koliko Kesić može da povuče, a koliko ja mogu da povučem? Pa ne postavlja se. Pa zašto onda uopšte pričamo o tome? Molim vas. Čemu? Evo, može da povuče, ja mogu da povučem. Svi ćemo povući kada je to neophodno. Tako, Srbijo? Molim le. U svakom slučaju, zašto pričati o tome kada stara kineska poslovica kaže da jedna slika govori više od 1000 evra? Pogledajmo jedan samo insert iz našeg putopisne emisije o Barceloni, koju naravno nemamo na koju televiziju da puštimo. Ali mi ćemo da napravimo jedan sajt i okačit ćemo celu emisiju o trajanju od 40 minuta taj sajt, pa ko hoće ne gleda. Ovo je samo insert vezan za shopping. Uživajte.